pojedini ambasadori Beogradu kada su šefovi političkih stranaka. Ovde to je suviše otvoreno, ovaj, direktno mešanje. Ovde je, nažalost, ima opozicijskih stranaka koje na to reaguju i koje na prvo mesto vode računa da nekog ne razočaraju od tih, da kažem, glavnih ambasadora. Naravno, slušamo ovaj, što oni misle, mislim, mi naravno slušamo